Ekipo, dobar dan i dobrodošli u novu 65. sredu subscribera na Jovata Freestyle kanalu u kojoj opet gledam i komentarišem vaše klipove. Ali, pre nego što to uradim, želim da se zahvalim svima vama koji ste poslali poruku na Instagramu i čestitali mi rođendan. Pre svega su bile vezane za YouTube i to da stignem do miliona, tako da ako još uvijek niste deo ekipe, šta čekate? Razvalite to subscribe dugme, budite deo ekipe. Iako sam rođen tokom zime, 16. decembra, ja mrzim zimu. Jer kad pogledam kroz prozor i kad vidim koliki je sneg, ne izlazi mi se nigde. Vi možda volite da se sankate, da se grudvate i to. To sam ja voleo u vašim godinama, ali sada ne volim da izlazim uopšte. Da vidimo ovaj prvi video. Ok, Lemons, kombinacija trikova. Da vidimo, opa, bravo. Alt Lemons na kraju, svaka čast za ovo. To uopšte nije lako, za taj početni nivo ovo je već onako naprednija kombinacija trikova. Evo i nekoliko HTV-a. Stvari kod toga što bi trebalo da skočiš 2 puta prilikom izvođenja ovog trika. Dobro je što vežbaš i trikove glavom, a ne samo trikove nogom. I to ti isto dosta dobro ide. Jedina primjedba, kao što sam rekao, je da 2 puta skočiš kod HTV-a. Kao što vidiš, ti ne skačeš kod tog trika, a trebalo bi da skočiš 2 puta. Biće ti mnogo lakše, pokušaj da promeniš to. Marče je tu opet sa svojim klipom, a radi Around the Moon i to dosta dobro. Obzirom da je vjerojatno skoro počeo da ga vežba. Izgleda stvarno dobro, jer obično kad ljudi rade prvi put taj trik, rade ga dosta nepravilno, to izgleda ali marče, lepo to radi, bravo za ovo, dobar penal, da je tu golman, teško da bi ovo mogao da odbrani. Šta će sad, ali je šutnuo ovu loptu, opa, dobar prijem i priprema za šut, mada presečeno je, vjerojatno šut nije bio nešto. Kakav je šut ove devojke, vidjet ćemo sad, dobar šut, da vidimo gdje će završiti lopta. Brate. Možda je to bio džentlmenski potez, menadžerski, ako je bilo tako, ako nije, pa šta radiš ti golmane? Ovaj šut, može mnogo bolje, ovo izgleda kao da si stavio kameru i prvi šut koji si šutnuo poslao. Daj nešto po 90, pod prečku, daj nešto dobro, a ne ovo po zemlji. Evo jedne prečke, solidno. I vi nikad nećete prestati da šaljete ove montaže, a ja verovatno nikad neću prestati da pričam da ću ja snimiti jednu. Ok, Rainbow i šut, super ti je Rainbow, to je dobar dribling koji može da se iskoristi u fudbalu, samo treba onako naći pravi tajming da se podigne lopta i pravi trenutak da se iskoristi. Pimpovanje na sitno ovog momka, malo više pimpuje, malo manje radi trikove, ali mogli ste vidite te neke osnovne trikove, probaj samo manje da pimpuješ između trikova. Dobar, da vidimo crossover, HTV sada po snegu, lepo je vidjeti da trenirati po snegu, makazice onako, moglo je to i bolje da bude, iskreno, kao i ovaj slobodnjak, jer da je tu živi zid, teško da bi ovo ušlo. Evo, sa korner linije jednog dobrog gola, evo baš iz kornera, bolje onaj prošli šut, mnogo je bolje kad lopta leti i onda uđe u gol, a ne odskače pre toga. Wow, kako je ovo uletelo u 90. Ja ne pamtim da sam skoro video ovako dobar gol u 90, mislim da je bukvalno lopta uletela u 90. Evo jednog solidnog šuta, sa velike udaljenosti spustila se lopta nažalost. A evo neke kontre koju lik realizuje lagano. Bravo za ovo rešavanje. Evo jednog solidnog šuta, a ovaj dečko relativno skoro je poslao neke svoje brutalne klipove. Evo još jednog brutalnog klipa. Ovaj je još brutalniji, ovo je stvarno teška kombinacija, čak i kad se onako na naprednijem nivou. Samo da vidimo, da, odlično je ovo završio. Svaka čast za ovo, samo nastavi da šalješ svoje klipove, jer kad vidim ovako brutalan nivo freestyla u sredi subscribera, puno mi je srce, brate. Sljedeći video, ATV, dobro, u full nemačkoj opremi. Evo je HTV, 2 ATV-a
snegom, to je grudvom snega. Samo ne znam kako se nisi smrzao, brate, ja kad izađem u jakni, bude mi prehladno, a ti si u šorcu i u štucnama. Ne znam kako ti nije hladno. Pimponje na sitno, chest stall. Ne, morat ću ja ovo da pokušam. Morat ću ja ovo definitivno da pokušam, barem dok ovdje ima snega. Daj mi taj content, daj mi taj sneg. Slobodnjak sa ivice 16 terca. Dobar gol. Da vidimo opet. Da, golman je bio markiran, nije mogao lepo da vidi taj let lopte, vidite da je kasno reagovao. Evo jednog gola sa corner linije i devojke koja radi next stolove za devojku tvojih uzrasta. Ovo je super nivo. Da. ATV lagano, možda bi čak mogao i nekoliko za redom da uradiš. Ili da uradiš ATV desnom, a taj HTV levom, to bi sigurno mogao da uradiš, tako da pokušaj to. Vidim da si dosta siguran sa tim trikovima, da ima još dosta prostora između tvoje noge i lopte. Penal jedan solidan i još bolji slobodnjak. Da. Brani kao mačka, ne da uđe ta lopta u gol. ATV, ova lopta je četvorka, da, vjerojatno je četvorka, mada ne verujem da je sa tegom. Pošto onako relativno lako pimpuješ, evo 2 ATV-a, ali je definitivno mnogo lakše da se radi ovi trikovi sa četvorkom kad je tako manja lopta. Trojka je već onako premala i ne može da se kontroliše lepo, ali četvorka je onako idealna. Da vidimo, dobar gol, Goš je to samo gledao, evo i dobrog skidanja ove kante, vežbanje preciznosti. Dobro, da vidimo šta još, da, dobri klipovi, dobro je vidjeti ovako drugačije klipove, da nisu svi isti. Opa, u 90, na ovom improvizovanom golu, ovdje se malo slabije vidi, ali vidi se da je pogođena prečka. Slobodnjak neki preko improvizovanog život zida, nije to nešto specijalno bilo. Malo freestyle o kineskoj radnji i vjerojatno će gađati u koš. Da, ovo je vjerojatno malo drugačije trebalo da izgleda, da to bude sve iz prve, ali eto, na kraju je lopta završila u košu. Kao što je ovo završila pod prečku, jednim solidnim udarcem. Prečka, šteta što ovo nije ušlo sad u gol. Malo slabiji, malo slabiji kvalitet snimka, ali brutalno dobra odbrana. Pogledajte ovo opet, ako niste mogli lepo da vidite. Šut, da, šteta što ovo nije samo malo bolje kvaliteta, da se malo bolje vidi, odlična parada i odbrana. Evo dobrog podizanja lopte. Ovo si lepo podigao, baš je visoko otišla ova lopta. Evo i devojke koja radi nekoliko trikova za redom. ATV, lagano. Bravo za ovo. Šta je ovo? U onom pimponju za keš devojke iz Novog Sada su... Ovo je prvi put da devojka radi ovaj trik u sredi subscribera. Ono što sam hteo da kažem je da devojke iz Novog Sada brutalno dobro pimpuju. Što ste mogli da vidite u onom pimponju za keš. Pogledajte taj video ako niste, to je 10. epizoda, bravo za ovo. Evo još jedne devojke koja radi half ATV, dobro. Evo da vidimo vjerojatno usporeno, da, lepo je to izgledalo, dobro je stilski izgleda, kao i ovaj ATV. Iskreno radiš bolje nego pola mojih drugara. Evo dobrog slobodnjaka, bravo za ovo. Kako je lepo spakovao ovo golmanu iza leđa. Eto jedne prečke. I ovo su klinci Zvezde koji dobro igraju, pogotovo ovaj što je razvalio ovu golčinu i poslao snimak. Kako bi bilo super da sam ja u tvojim godinama mogao da uradim taj ATV. Dobro, next stall te malo muči, to ćeš vjerojatno naučiti vremenom, ali ATV za tvoje godine odlično izgleda. Naučite nešto pre drugih. Pogodio drugara u glavu koji je bio na golu. Evo, prečke, liznula je prečku odozgo. Evo još jednog momka koji će uraditi Tuzani HTV. Bravo za ovo, baš kao što sam onom prošlom dečku rekao, za tvoje godine ovo je super nivo. To bi bilo to što se tiče ove srede subscribera, ja se nadam da ste uživali u ovoj 65. po redu. Ne zaboravite da pošaljete svoje klipove preko Instagram profila
ili ih postavite na YouTube uz hashtag Jota Freestyle u nazivu videa. Mnogo klipova šaljete, ne mogu sve da stavim u jednu kompilaciju, tako da ako pošaljete video, možda ćete morati da sačekate 1, 2 srede, 3, a mi se uskoro vidimo sa novim videom. Do tad budite dobri i naporno trenirajte. Pozdrav!